Hello ljudi, dobrodošli u novi video, ne znam kako me čujete, pošto malo odzvonje u zgradi. Došli smo kod Uki, inače ona nema pojma da sam ja došla, apsolutno niti bilo šta. Sad ćemo da izvonimo na vrata i danas treba da čuvamo Kostu ceo dan, isto da mu kupimo svašta, da ga naučimo svašta, da ga upoznamo sa koliko je doli, a vi ostavite do kraja videa i idemo sada da izvonimo. Može i spava, čak sad ko zna. Lea! Koliko si se... Da li mogu da uzmem Kostu danas da ga čuvam, naučit ću ga svašta da ga upoznam sa koliko je dobri? Možeš, naravno. Mi se ti zahvala. Reci mi kakav je za čuvanje, je li težak? Pa težak ima 14 kila. Ne, reci mi da se ovako po ponašanju kakav je. Pa dobar je, pras, malo je naporan. Ali uglavnom, pazi, kad spava onda je odlučan. Hoćeš spavati danas kako dan? Pa moguće. On se izigra i jako brzo crkne i onda zavis. A kako reaguje na drugim svetom? Ja dobar, igra se. Dobro. Idemo danas u tom tijelu, da? Da se igramo. Sti megafon. Kosta, Kosta, dobro, u redu je. Ajde, idemo. Kosta, brate. Kosta, dođi kod mene. Vidi kako gleda on u kameru, kako je pametan, jel on nauči skroz snimanje? E, zna, gledaj, Kosta, dobro, sad nije zajedno. Sedi. Sedi. Nemoj sad da me blamiraš od kamer. Kosta! Sedi. Sedi. Ne. Evo ga. Sedi! Mmm, ipak ne! Kosta! Sad gledam tvoju nogu. Da, što je? Ima fetiš. Ima fetiš moju nogu. Okej, Kosta, dobro. Kosta, ne da legne. Aj, slušaj me sad. Sedi! Ćemo i da idemo u prodavnicu. Da ti tako zadiha, ništa ne sluša. Sad ćemo da idemo u prodavnicu da on dobije nagradice, hranu, sve. Kosta, idemo, ideš sa mnom danas, će bovice. Sve idemo u zakačenje. Reci mi, koliko je pišni kakim nam je unutra po kući? Pa, može da se desi. Mislim, nauče ljudi izlazi napolje, ali nije kao da se neko piša na sred polje. Dobro, a kako će da reaguje na mojim kucu, znaš ti? Pa, razigran je, on nije kao da će beži ili da će da reži, da im si igra. Oni su ženji. Što pazi, on je težak, može da ih povredi slučaj, ne bi kao... Kao slon. Znači, on je kralj, ja baš kao ne mogu da verim. Dobro, Una ništa, ja ga možda i usvojim za Salma. Opa. Jel može to? Ako ti dam puno para. Pa dobro, razmislit ću. Da, puno para, još da se razmislit. Razmislit ću, ako je to pitanje, šalim se. Kosta, idemo! Ajmo, idemo u kole, ja imam sve za njega, sve sam nabavila, idemo samo još da mu dokupimo neke stvari, on će danas da uživa, da nauči. Nabavimo neku ženku i to će. Naravno, vratit ću ti se dresiram kući i miram kao bubica. Zna da da šafu, vidit ću. Ma vidim ga, on samo zna, sad vidim ga što zna. Vidimo se. E, ljudi, sad ćemo kofetu da ubacimo u auto. Ja sam mu sve inače... Čekaj! Budalo, jedna! Namestila u kolima i pelenicu i sve. Kosta, ovdje moraš da sediš, ljubavice! On mene ništa me ne sluša! Čekaj, ljubavi! Možda ga snim? Ne, Kosta! Iskušiš iz auta! Čekaj da ga zatvorim da ti sedeš s druge strane. Ne! Ljudi, mi sada idemo u galeriju. Idemo naravno u premium pet da Kosti kupimo povodac, neke nagrade se ima danas. Idemo da mu kupimo i neku vlažnu hranu, neku posudicu, vidjet ćemo već šta ćemo se sideti, on mora sad da izabere. Mislim, njemu se da sad najviše prosto sviđa moja noga, ali kako bih vam rekla, ne može moju nogu da zadrži. Tako da idemo sada da mu tražimo svašta. Tijena, reci mi samo kakav je za sada, je li miran? Genijalan. Miran kao bubica, kao što vidiš. Prosto... Ljudi, stigli smo u galeriju, idemo sada u premium, jer moramo da mu kupimo ovo. Ljudi, on ima 14 kilo, znači ime svoje, ne znam, no samo pokušava da pobegne, da ispadne. Što si lud tako, bre? Lud sam, pa šta? Kaj si ćao, ćao Tijena? Mene nose, ti se vozi si. Vidi, šta je ovo? Vidi! Kosta! Kosta! Ovo sad njegoš i koje što piške. Kosta! Slušaj me, ja sam tvoje vlasite danas, zato što da kupimo? Ne bi ti da uzmemo to? Uzet ćemo. Šta je to? To ćemo da kupimo, hoćemo ovo? Vidi mi kokoška, Kosti se vidi! Kreni se vidi!
sviđa to. Hoćemo da kupimo tu igračkicu. Ljudi, ja sam crkla, mi nismo počeli ovaj dan. Znači, Kosta, bukvalno ja ne interesujem, njega samo zanima ko je gde piše, da piške o koji čošak. Alo! Debeli! Meni malo teško. Kosta, ljubavim, znam ja što ćeš ti da uzeti. Ti ćeš ovaj da probaš, samo da nađemo u tvojoj reči. Ja kad da se srušim u prodavnici, onda ćemo. E, ajde da probamo ovaj tebi. Šestica je za 7 do 10 kg, znači nama treba zapravo 7. A few minutes later. Doći, Kosta, ljubavi, moramo promo. Oh, slušaj me, moramo... Inače, pogledajte mi ruku izbalavljenu. Da ti promo povadac. Samo da ga opustimo skroz. Alo! A dobra ti je sedmica. Moramo sada da ti nađemo za to... Ima ovako. Sumim koliko on izdrži, znači treba nam nešto... Ajmo, Kostice! Ljudi, izlazimo iz prodavnice, znači oni dalje njuši, bukamo. Stavili smo najnoviji am i nov povodac koji imamo. Imamo u pjesici svašta što smo kupili. Ne bre, sram te bilo, idiote! Nemoj tako da me brukaš! A dobro, on je muški pa sam prosto voli da zapiše, a meni to jasno. Sada idemo da sedemo u neki kafić malo sa njim, idemo da prošetamo, da vidimo kako će da se ponaša, pa onda idemo kući. Ajmo! Opet se ja nosim, opet usipkam u svom životu. Dobila sam novu am, novu povodac. Baš mi nekako lepo. Tupe debelo, ba si smela da skočiš ovde, idiote, jedan mali, kako si dospeo od ovde? Sad skoči da... Alo, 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 ne, ne može kod mene! Idi nazad, sjetiš nazad pored Tijene. Pored... Ne! Izvuči torbicu! Kosta! Ali poleti njega, molim te, ali ćeš ti da voziš, dečko? Kuću torbicu. Ali pogledaj, ali ti pokušaš... Ja ću se ubiti sa njim. Kosta, moraš da me slušaš. Ajde, idemo pozad. Ajde. Šta radi on? Kostice, ljubavi. Ajde kod Tijene. Ajde. Dođi. Ajde. Ajde. Dođi. Vidi ga, vidi ga kako je digao nogu da ga češkam. Ala, stojiš mi na ruci, kretinu! Idemo ljubavi da šetam, ajde idemo da pišiš i da kakiš. Ajde. Ajmo, pikimo, kakimo. Da ne bi po tržnom centru. Da ne bi po tržnom centru. Ali vidiš, ljuži, možda ću stvarno pišati. Iskreno, inače obi kad je bio sa mnom, ljudi on je kakio na sat vremena života mi. Dodao se Kosta danas prosto ispiškio svuda gde je mogao. Ajde. Bravo, tvoj drvo sada, zapisam se drvce. Idemo dalje, ajde idemo da šetemo. Hoćeš ti da trčiš malo, znaš ti da trčiš? Ajde da vidimo kako trčiš, ajde da vidimo. 10 seconds later. Da vidimo kako će Kosta da reaguje na psa. Bravo. Polako, Kosta. Dobro je! Polako! Ajde, idemo! Dobre, dobre, dobre. Dobre, ajmo. Treba da sedem da kažem. Ljudi, ja sam shvatila da ja treba da otvorim hotel za pse, pošto ja ovde dobrovoljno, besplatno ljudima čuvam pse, znači Vuki danas realno može cijel dan da bleje i da ništa ne radi, dok ja evo ovde čuvam, htjela se kažem koki, ali nije koki, nego kokica. Kokac, gde si kokac, hoće da sedeš kod mene, cico? Cicko, hoće da sedeš kod mene, ljubavice? Evo i teo? Uuu, bojze. Aaaa, kako si me, zario si mi nokat, idiote mali, jedan od tri. Vidi mi trenerku Tijana. Da li se ovo pere? Prljava sam sad u tebe. Ti si me isprljao, idiote, jedan, isprljao tibe. Ajde, idemo. A znaš da se ideš sam? A znaš da skočiš? A znaš da skočiš? Ajde, ajde hop, ajde hop. Bravo, debeli! Dobre, dobre.
Ajmo, koji? Ljudi, znači stigli smo sada u Rajićevu. Ponela sam Kokcu njegove nagradice što smo mu kupili. Tijana ga sada šeta, da ja mogu da s njim dam kažem. Idemo sada da jedemo, mislim, mi da jedemo. Idemo da vidimo kako će se on ponašati u restoranu. Da li ima manire, šta ga je Ukiku naučila, šalim se. A onda posle toga idemo kod mene kući i ja bukvalno ne mogu da dočekam trenutak upoznavanja sa Koko i Dole i na koji način će oni prosto reagovati na to. Inače, ja sam shvatila da je meni prosto suđeno da cijelo budem ispravljena ovako životinje, tako da više neću ni kupovati nove stvari, jer sam je redovno u dlakama i blatu. Kokac! Kokac! Inače, opet je pješka na parkiru. Ko je ste? Jelorotski cicko? Si dobila da vidimo gama jednu nagradicu, žao mi ga što ne jedu. Kvaskice! Klote! Bravo, ti uopće nisi halafe, moj psi bi to sada... Ti popao da tražiš hranu. Izvolim. A sad hoćeš, šta ti se svidjelo, jel da? I on otišao do toaleta, ovako izgleda moj boravak sa Kostom. Opet se zakačio za moju nogu, jesi normalan? Znači izbalavio me. Kosta! Šta radiš? Da ima reakciju, već se čuje moj psi koliko lajk. Ajde! Može ti koje, gdje si došao, Kosta? Jel znam gdje si došao? E, sad je ovo moment. Trenutak istine. Gdje si, Koki, ko je to? Koki, ko je to, Kosta? Dorici! Dorici, dosta kuća neka nova! Koko! Ona Koko, pa zvonu, ne, ja neću novu psa, ja se radujem, sliče tebi, ljubavi. Joj Bože! Dolici je, ko je to? Vidi koliko me doli njuši, ona je ljubomorna. Polako, polako. Već su ljuti na mene, mama Koko se penje na Tijanu, da je Tijana uzme, da je skloni. Alo, Doli, polako, polako, Doli. Sad ćemo da ti obrišemo šapice, znači moramo da to očistimo, inače ja sam još malo pala od njega. Dobro je, dobro je. Ljudi, on toliko želi da se igra sa Koko i Doli, ali su Koko i Doli tako asocijalna dva stvorenja koje neće da se igraju nizak. Vidi kako ga Koko gleda. Kokice, ljubavice! Zdaljine. Daj, još jedna šapa. Kad sam pisao tebe već. 10 puta! I prednja šapica, bravo! Guzu dobrišemo. Guzu, bravo, bravo! Evo gac. Če, alo, brišem ti dole, bre, sam ti bilo. Inače, plašim da ga pustim, zato što bi on samo da juri izve. Ljudi, njemu se sviđa njihov krevet. Kosta, čiji je to krevet, ljubavi? Ja ti se sviđa? Ne da piškiš tu, znači, tu nam svi piške. A, dobre, vodicu da šupiš. Šta je to? Pij vodice, pij vodice, si pio žedan malo pi. Ovo se odan radi ovako. Nekada. Pa nije ga. Kosta, pa on ima godinu dana. Jo, Kosta, ajde, siđi, molim. Ajde, dođi do ovaj. Tero, vidi ko je došao. Pa ko si ti? Kako si doves? Kako si doves? Ja sam kokac, kokac. Vidi ko, molim te. Čekaj, čekaj, čekaj. Joj, što si šlatke, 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 vidi me. Vidi kako se zna, vidi kako se zna, vidi to bujdo, vidi to bujdo. Vidi kako se zna. Doli, pasi ovaj. Pogledaj, ovo ste od cijel dan, ljudi, ja ovako god. Ljudi. Naravno da se Kosta upiški, odnosno nije se upiški, on nije zapiškio teritoriju, jer hoće da pokaže da je on ovdje glavni, ali nisi glavni. Nisam glavni. Znala sam da će ovo raditi, inače piškio je sve vrijeme u spud do kuće, svaku kuću je zapišavao. Strašno, on će da se upijem, još čod. 10 seconds later. Kosta, vidi! Ma pusti mene bre, vidi igračku što smo kupili bre, budalo, vidi, vidi Kosta. Jesu, to sam tebi uzela, tebi, vidi, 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 joj ti se sviđa. Ali kako se čuje on stalo, kao da sve vrijeme nešto priča. Ne zanima te? Ajde, hoćemo da naučimo nešto, da ti dam jedno... Ti ga zanima. Kosta! Ajde, idemo po nagradicu, dođi. Ajde, sedi. Sedi. Bravo! Daj šapu, daj šapu. Bravo, bravo. Sedi. Istala mu? Gdje mu istala? Da, on nešto neće odmah da uzme, nego uzme posle. Ako sad ćeš nagradu, nećeš nagradu?
Neće da bolje nagradiću. Kona, meni je jako teško s tobom, molim te, me ne napadaj više. Dobro je, ajde, ajde, dobro je. Molim? Godinu dana je napunio pre dva dana. Pij vodici, idi pij vodici. Došlo je vrijeme da je Kosta ruča nešto danas, pošto jedan nije jeo. I daćemo mu da pojede jednu kesicu vlažne hrane, pošto mi ona rekla da mu ne daje mnogo. Jer on je jedan debeljko. Ovo će mu sigurno biti pusto. Tako da Kosta, sad ćeš ti da dobiješ da jedeš, ima ništa ti da brineš. Evo ga! Hoće da jede? Hoće da jede! Dobre rucki mija, ja sam jedan veliki debeli detak. Moji psi okrenuli se, ne bi trepnula, ne bi nego bi pojela ovo u jednom zalogaju. 10 seconds later. Idi jedi, nisi pojao. Idi jedi, nisi pojao. Kosta! Brzo! Brzo ne ruču. Vidi, ispada mu iz usta. Jao, se, vidi kako mi je od hrana njegova svuda po mojoj trenerci. Ona vam, nažal, uopšte nije halapio. Ostavio je pola vaše hrane tamo u posudu. Hvala, ostavio je pola po tomu tamo. Ajde, ima da znači se treniš. Znaš, pa bravo! Polako, polako, polako. Ajde, polako, ajde, kuzo. Ajde, kuzo. Idi ti, jedno, ide, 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 ide. Inače, moji roditelji trebamo raditi pet na stanu, tada to tako izgleda. Kosta, brate! Dođi, bleso! Dođi da ti pokazi moj krevet! Jesi ti vidio moj krevet? Jesi ti vidio moj krevet? Jebi, pajkija ti ovdje! Jebi, pajkija ti tu! Jele, ljubavice! A u ovom krevetu, princes? Dođi! Dođi! Uopala! Jebi, pajkija vidi kao princes krevet? Ja te ovdje ovako namestim. I ti si princeza! Ćemo na teraš? Ajde! Šta ima tu? Šta ima tu? Šta se desi? Ti u pubertetu? On je tako u pubertetu. Neće da se mazi, piški, skače na moju nogu, napada mi nogu, ali dobar je ovako. Nije on zapravo uopšte, ne mogu da kažem da... Da, ne mogu da kažem da je loš, mogu da vam kažem da si ti jedan naporno prase, idiote! Inače, moje kute su izašle napolje do piške kake, ali jedno čekam da vidim njihovu reakciju kad se budu vraćale kući i Kosta bude bio ovdje. Alo! Ti ćeš pas, vidi, progrnut ćeš i mene i sebe unazad. Jesi ti lud? Jesi ti jedan ludak? Jesi ti jedan ludak? Ludako jedan. Nastavljamo sa našom rasturom. Sedi. Bra. Hoćeš taj bar? Pa neće ni jednu nagradu! Moj život je težak! Kosta, ajde idemo dole onda. Ajde! Kosta, evo ga, znala sam da će da mi zapiše dvorište. Jao, Kosta. Ali on samo ide, traži, gleda. Nisam miran u ni dva minuta svog života. Nemoj, Kostice! Kosta je ubedljivo pas koji najviše piški na cijelom svijetu. Je li on i tu piški? Nije. Jeste, zapiškio je sad kesu! Ljudi, on sve zapišava što vidi u svom životu, ali sve. Znači, bukvalno, on je kao, ti si kao cisterna jedna. Ti znaš da si ti cisterna? Zato smo ga sada izveli napolje, mislim, samo ovdje u dvorište. Prosto da bi se valjda ispiškio koliko želi, a dobro, bar, mislim, i pije dosta vode, ali mi je samo presmišljeno koliko piški. Kosta! Pa, molim te. Zapiškio mi je tu, znači ruže mi je zapiškio, zapiškio mi je tamo onu kesu, u kući isto pored kese jedne, krevete još uvijek nije sreće, inače bi doli nervni slom doživjela. I sada čekamo malo da vidimo da li će da se smiri, malo legne i to, pa ćemo onda da ga uvedemo unutra, da nastavimo akciju druženja sa kokoj doli. Kokice, jel bi htjela da se trujiš sa kokcem? On je kokac, on se zove kokac, jel znaš? Koki, dođi, dođi ljubavice, dođi koki. A vidi koliko ona beži! Koko, ajde ljubavice! Dođi, kokice! Dođi, dođi koki! Ajde da se upoznate, ajde da se upoznate, ajde lijepo da se upoznate! Koko, jesi realna! Ti samo zanima što je to stigla, spremim petala ovu kuda ne za nju. Ne. Polako, polako. A doli? E, ajde čekaj, predrži ga samo da dovedem doli. On je dobra. Nemoj, dobro, neću blizu, neću. Dođi, vidi kuću. Dobra kuća. Dolice, dobra kuća. Dobra kuća, reći. Dobri kuća, boj, kad niko ne sluša. Dobri kuća, ajde, kuća, kuća.
Doli u bazonu saja, ovo svi me nosimo odavde. Mogu da kažem jednu njihovu konverzaciju koja je zavisam doli na kokinu. Ajde, reći. Oj ne, koki, opet su zovali ove goste, mojemo da se družimo. A koki kaže, pa je kujac, ima da ostavimo kivetiću, neću se družim, neću. Dolice, ja ti se sviđa kuca, vidi kako Doli. A Doli kaže, ajde izađemo se pokazimo kako smo jaki. Jel dobri kuca, jel dobri kuca? Ne. Ti se sviđa on? Pa iskreno, možemo da radi se baš malo. Ti se mi iskreno. Jo, lepoto, jedna. Pa kopic. Stavi toko. Možemo mama spasi mene, please. Ko je to? Jel to kaki? Koki? Ono, nju samo zanima što je stiglo iz premium pete. Ja bukvalno ne mogu da verujem. Koki i kokic. Koki i kokic. Stavi ga u kutelji, stavi ga u kutelji. Ajde, stavi ga u kutelji. Ej, debeo je. On je teži od lumija. Dobre. Dobro je. Spružit će mi telefon. Dobro je. Mama, teži od lumija. Koliko njega kilo? Nije teži od lumija 15. Reci sa kosa, kaže, reci. Iskreno, što se tiče Doli, u pesmi je skroz drugačija. Uzivo razočarenje, nikla kao persona. Karakter očaja, neljubazna, umišljena, neprica, neće kaze koje staje. Ja sam prišla, ona mi ignori se kao ona je popularna. Koki mnogo boja, a nije na super vas. A Doli je očaj. Uzasnut. Ali Doli je pobegla kod mame ovde. U pesmi je kao sva fina, uzivo je užas, što da se umislila, totalno digla nos. Znači, ovdje se dotekiva uzivo od njih. A Koko, a ti šta ti... Boli samo molim da Koko... Neka zub džabe slava udaju gavu. Ovdje vidi koliko je. Nemoj da režiš, Doli, to nije lepo. Doli, to je dobra kuća. Gost naš. Dobra kuća. Lepo vata da se igra ovdje s vama. Kako je to ponašanje? Alo, Doli! Skresila zube. Ja sam pretrenula, majke mi! Doli! Ljudi, sad smo spremni za popodnevno spavanje. Mislim da svi koji me prate znaju da ja obožavam popodnevnu dremu, koja sam onda i mene čujete od njega prosto. Tako da je sada vreme da Kosta i ja legnemo da spavamo, samo ja pomeram svoje stvari. Dođe Kosta. Ajde, kop na krevet. Ajde. Bravo. Ajde da spavamo sada. Ajde, spavamo. Ne, da mi jedeš, raj! Dođeš, Koki. Ljudi, koliko tačno zna za popodnevnu dremu? Ne! Ne, ti spavaš na krevetu, šta ti fali da spavaš na krevetu? Ajde, dođi. Kosta bre. Ajde, koliki hoće na krevetu? Koliki hoćeš na krevetu, ljubavi? Dobro, pa ono nek siđe. Dođi, ajde, ti ideš u krevetu. Ne, pa ovo boje se kad penete. E, vidi, sad ćete ljudi da vidite kako Koko znaš da hode na zemlju. Ili ipak ne, sam tudi da si jure. Koki, ajde legi, ljubavice. Ok, baš sam ustavila da spavaš. Koki, dođi. Dođi, ovdje ovako. Koki, ajde ga vam je legi. Ajde, pajte. A Koko nima mira zbog njega. Ljudi, izgleda da definitivno ništa popodnevne dremke, s obzirom da Kosta ne zna što je popodnevno spavanje. Moji psi znaju da te Koko došla kod ono u sobu, ali Koko izgleda neće da se smiri. Zato što on ne prestaje da skače. Kosta, ajde probaj bar da legneš. Ajde, sedi. Koki, šta je bilo, ljubavice? Šta je bilo, Koki? Si ti ljuta na mene što sam dobila kucu? Neću da bude tu zauvek. Koko, samo malo da ga čuvamo danas. Koki, samo ga danas čuvamo, obećavam ti, ljubavice. 5 minutes later. Šta? Pa kući ideš? Vidiš, premoran je. Premoran. Kosta ide kući. Vodimo ga kući. Kosta, nedostajaćeš mi ako si budalica, ali znaš? Nedostajaćeš mi. Evo ga. Pa da, realno dugo nisi ništa zapišavao. Ljudi, našli smo se sa Unom i ajde radujuj se, radi se mami, došla mama po tebe. Ista, ne interesuje. Možda vidim da mi ti da mi ga pokloniš, nećeš uopšte da ga uzmeš kod sebe u krivo. Dođi moja debela prasica. A vidi se. Gdje si bio prasica? Izveće mami kako ti je bilo. Kaži kako si je bilo, dobio sam i igračkicu. E, ovo je njegovo, njegovo sredstvo. Dobio je igračkicu, dobio sam hranu neku, dobio sam novi povodac i baš sam se lepo proveo danas. Upoznao sam dvije kuće koje nisu htjele da se druže sa mnom. Jesi slagala? Doli je zarežala, Koko je bežala od njega, on je jurio u kuću. Svi bežao, debele svinje. Debelice jedna!
ali sam bio dobri za jedan. Ljudi, morate nam pišiti u komentarima čijeg psa sledeće da čuvam ili možda da čuvam neku zmiju, ko zna. Tako da ljubim vas puno, puno, puno i vidimo se.